Svi danas klinci razmišljaju, aha, koliko me košta ova čaša da napravim, to ne znam, 20 centi. Jo, koliko će zaraditi? Čekaj, stani. Doći će sve. To je proces koji treba da prođe da bi sutra ti prodavao tu čašu. Ne samo da razmišljamo o tom novcu. Čim je novac prevashodna stvar u tom, nije dobro. Doći će sve na svoje, samo mora prođe vreme.